Αγαπητέ μου Νικόλα, καλώς ήρθες. Δράγη Νίκολα, dobrodošao u Atinu. Drago mi je veoma što te dočekujem ovde. Već posle nekoliko meseci, ali čini mi se kao da je mnogo prošlo od moje posete Beogradu i na početku želeo bih da ti izrazim javno u ime vlade Micotakisa našu toplu zahvalnost srpskoj vladi, predsedniku Vučiću, srpskom narodu na pomoći koju ste nam dali u gašenju velikih požara letos. To je bio još jedna šans, prilika za približavanje naših odnosa između naših društava, naših naroda. Takođe, ne mogu, a da ne primetim, značajan porast turizma iz Srbije prema Grčkoj prošlog leta. Svakako, ja kažem ono što se podrazumeva, postoji istorijski i postoje verske veze među nama. Grčki i srpski narod pre dva veka su zajedno podigli ustanak protiv Otomanske imperije. Borili su se sa uspehom za svoju slobodu. Mi ove godine slavimo 200 godina nove grčke države, naše nezavisnosti i zajedno sa Srbijom bili smo uvek na istoj strani istorije. I danas mi smo uz srpski narod i srpsko društvo kako bi bili neodvojivi deo evropske porodice, jer verujemo da tu pripadate. Verujemo da vlade treba da osjećaju taj narodni osjećaj među našim društvima, naši ekonomski odnosi su na visokom nivou, grčki privrednici su više oko od 2,5 milijarde evra investirali u Srbiju, mi smo ponosni jer su grčki poslovni ljudi otvorili bar 25.000 radnih mesta, naša namera je da se približimo novim šansama, da postoji obostrana korist i svakako da se suočimo sa svim teškoćama. Pomoćnik ministra za ekonomsku diplomatiju, kao što sam rekao, doći će u Beograd za dve nedelje i drago mi je što ćete mu pomoći da proširi okvir saradnje. Takođe, ima mnogo perspektiva u energetici i transportu, mnogo mogućnosti za jačanje povezanosti među nama na bilateralnom i multilateralnom nivou uz učešće i drugih država u regionu. Razgovarali smo i posebno sam zadovoljan time o vojnoj saradnji među našim zemljama. Gospodin Panajotopoulos, ministar odbrane, će biti obavešten. I nadam se da će dva ministarstva odbrane, oružane snage naših zemalja, sarađivati veoma blisko u bliskoj budućnosti. Želeo bih da budem iskren, kao što smo bili i u ličnom sastanku. Naša saradnja nije dovoljna u odnosu na druge sektore, u vojnom sektoru. To može da bude bolje. Možemo bolje, da imamo više uspeha u tom sektoru. Takođe, ima zemalja u regionu koje nemaju obavezno isti pozitivan odnos prema Srbiji u evropskoj politici i odbrani. Imao sam priliku u dugom razgovoru da analiziramo događaje u širem regionu. Ponovio sam stabilnu privrženost Grčke evropskom putu Zapadnog Balkana pod poznatim uslovima. Izjavio sam svom prijatelju, srpskom ministru, spremnost vlade Micotakisa da pruži tehničku pomoć ako to srpska strana želi. Razgovarali smo
o pitanju Kosmeta izražavam zadovoljstvo grčke vlade zbog smanjenja zategnutosti na severu Kosova. Mi podržavamo specijalnog izaslanika za dijalog i pozivamo sve strane da konstruktivno pristupe narednom sastanku koji će biti za nekoliko nedelja, kako je rekao Nikola. Takođe, podvukli smo da podržavamo prijem evropski put Severne Makedonije i Albanije i nastavljamo pokušaje za prvu međuvladinu konferenciju što pre. Dodao sam da Severna Makedonija, ono što je naglasio premijer Mitsotakis, da sporazumi moraju da se poštuju nezavisno od vlada. I mi takođe očekujemo puno sprovođenje sporazuma iz Prespe. Izrazio sam srpskom ministru našu duboku zabrinutost događajima u Bosni i Hercegovini i treba da kažem, dužan sam da kažem, da sam izrazio sam svoju misao da teškoće u Bosni i Hercegovini prete ne samo osetljivoj ravnoteži u zemlji, već i čitavu stabilnost našeg regiona. Ponovio sam protivljenje naše zemlje centripetalnim silama. Oni koji bi želili da ponovo naprave mapu našeg regiona, ali sam mu i direktno rekao o uticaju spoljnih faktora koji pod plaštom takozvanih verskih i istorijskih veza promovišu takvu agendu. Prijem Zapadnog Balkana u evropsku porodicu, to je jedini put napred po našem mišljenju. I u tom smislu, dragi Nikola, Grčka, Republika Grčka će nastaviti da pruža svoju pomoć, nastavit će da ulaže napore i da radi. Hvala lepo na današnjoj poseti. Mislim da je bila veoma korisna. Želeo bih na kraju da navedem takođe da ćemo proširiti saradnju na nivou i trilateralnih sastanaka. Posle nekoliko nedelja mi ćemo organizovati trilateralni Kipar, Srbija, Grčka i takođe kvadrilateralni. I mislim da to ti treba da kažeš grčkom javnom mnjenju, ali mi smo izuzetno pozitivni i u tom pravcu. Hvala lepo na današnjem predstavljanju.